Marta Jovičić iz Beograda i Nikola Stojanović iz Niša nastupaju. Marta kreće prva, Mira Škorić. Ista nam je tuga, ona je u timu Đorđa Davida. Ovde je Martina mama. Dobrodošli. Bolje vas našli. E, da vidimo kako je pripremila se Đorđem ovu pesmu, Mirinu. Ajmo da vidimo. Čujem kako plačeš uvek kada plačem ja, i da teško dišem kad mi fali vazduha. Čujem da ti jutra koji meni ne sviću, možda u tvom mraku srca nam se pronađu. Ista nam je tuga, isto nam je sve. Znaš da isti se pronalaze. Brzo, lepo. Ista nam je tuga. Ćemo dokle ko to zna. Ti za njom, a za tobom ja. Evo nama Marte, evo nama i mame. Đorđe, ko Mourinho. Ko zna ko je Mourinho? Ove, oštro to prati, gleda. Šta kaže Marta, je li strog, Đorđe? Opasan, Đorđe. Opasan. Ali vidi se. Ma ne možemo ništa, ni korona, ni štap. Sa nogom ništa. Dobro, pa baš radi se njima, to se vidi. Ista nam je tuga, isto nam je sve. Znaš da isti se pronalaze. Hvala Marta, bila je to njena prva pesma. Idemo dalje, Nikola Stojanović iz Niša. Šaban Šaulić, pesma, nema više nikoga. On je u timu kod našeg gostujućeg mentora koga vidimo, Nikola Rokvića. A ovde vidimo Nikolinog tatu. Da. Tata muzičar isto, 35 godina harmonike. Gde ja stadok ti produžiš, to ne mogu li ti ćeš moći, jel? Tako, tako. Bolan ležim, dušo moja, još te nema. Te srce moje obuzela. Čekam da mi dođeš, da me čežnja prođe, pa da umrem tu na tvojim usnama. Sklopi mi oči za oproštaj. Bravo, lepo, lepo, lepo. Tata zadovoljan, Nikola zadovoljan. Dobro, idemo dalje, Marta Jovičić ponovo. Druga brža pesma, u pitanju je Selma Bajrami. Mama će možda da zaigra malo. Hoće, zašto ne bi? Kakvo tijelo Selma ima? Kakvo tijelo Marta ima? Svaka čast, to kad mama možda kaže, mi možemo samo da se složimo. Evo da sad imaju po dva glasa, jedan i drugi kandidat. Dva, dva trenutno. Te noći me uhvatila kriza, te noći bio si moj. Ni ime ti upamtila nisam, samo te pamtim kao broj. Otrovna je ljubav moja, vanivo je tijelo.
Evo ga naš Đorđe David. Nije rock, ali on uživa u muzici. I Jelena uživa u muzici. Da, i Jelena se ovde baš razigrala. Čak imaju slične haljine. Da, rekao bi po šnitu. Pori još. Hvala, hvala Marta. Idemo dalje ponovo. Nikola iz Niša. Beki Bekić je u pitanju. Ti ne traži sreću u meni. Druga pesma. Bata se poštila ovde, jel? Dao bih ti svoju ljubav u naručju dok ti dreba, al me jedna crna žena ranila za sva vremena. Crna žena ranila za sva vremena. Ti ne traži sreću u meni, jer ja nemam ništa da ti dam. Sve sam dao jednoj ženi i već dugo živim. Živim sam. Ti ne traži sreću u meni, jer ja nemam ništa da ti dam. Sve sam dao jednoj ženi i već dugo živim sam. Dobro, ja. Vidjet ćemo, reći će kraj. Ne vide se posljedice korone na njemu, a? Ne, samo dobra volja i nešto drugo. Ti ne traži sreću u meni, jer ja nemam ništa da ti dam. Sve sam dao jednoj ženi i već dugo živim sam. Ti ne traži sreću u meni, jer ja nemam ništa da ti dam. Odrečan. Sve sam dao jednoj ženi i već dugo živim sam. Bravo. Idemo pet, dva. Tako je bilo peti glas. Je li Niko Mustojanić iz Niša odvela u naredni krug takmičenja? Čestitamo ti. Evo, navija za tebe i aplaudira i tvoj mentor, Nikola Rokvica, nama. Dobroveče, dobrodošao i odlično urađen zadatak. Dobroveče, bolje vas našao i ja sam oduševljen, stvarno. Moram da kažem da je Nikola imao COVID, tako da smo se svi uplašili kako će, šta će, ali on je ovo otpevao i uradio, mislim da je ti ovo najbolje do sad, stvarno svaka čast. Hvala puno. Bravo. Eto, bravo. Ne daš se ti, svaka čast, mlad momak, odlično. Marta, ostaješ u takmičenju, to je dobra vest, ali sa samo dva glasa, vidjet ćemo da li će to biti bitno za baraž, možda i neće. Evo, imaš još jednu šansu pa se potrudi da to zvuči bolje, verovatno će ti Đorđe već dati neki savjet za koji trenutak. Da kažemo da su oba takmičara vraćena, oni su ispali i zbog cele ove situacije oko korone, eto, neke smo takmičare vratili i pokazalo se... Ko je ispao? Pa, oboje su ispali? Oboje su ispali, da. Oboje su ispali, ali... Ratni profiteri. Nikola ovde u četvrti krug, pa da li je, bravo. Eto ga, i to ispao čovjek, glatko ispao, a sad sa pet glasova, ali ovde se vidi... Ne znam da ste imali vremena, radite, to ćete posle da čujemo. Jelena, izvoli. Ja sam uvek razmišljala od kad je krenula ova frka čitava sa koronom, čitav svet je zadesila, koje su dugoročne posledice korone i to ćemo tek, vreme će pokazati oni koji preleže koronu, šta su posledice. Meni se čini da su posledice, kad je reč o tebi, o tvom slučaju, no, da si ti propevao na najbolji mogući način. Izgleda je to puća namestilo baš tako da ti pevaš
fantastično. Ti si hvala, mene, dečko, večeras oduševio. Bravo, bravo za mentora, bravo za tebe. Možeš eventualno, eto, što bih ja mogla tebe da pitam je kako je sve vezano za koronu prošlo, da li je bilo teško, da li si se oporavio dok sasvim... Iskreno da kažem, ja ne znam kako sam dobio taj virus. Nigde nisam izlazio, niko mi nije dolazio, stvarno ne znam kako je to moguće. I da li je bilo težak oporavak, da li si teško podnio? Pa bio sam 10 dana u bolnici. Mm. I sada je sve okej, okay, je li tako? Jedino što primećujem slično sa našim dragim Đorđe Davidom, koji je isto preležao koronu, da imate identičnu boju lica. Beli ste kao da nije dobro, ali... Gledolike kabudala. Skinuti sa lopate. Da, ali ako je za utehu, stvarno ste od... posle korone bolji u svakom smislu bolji. A izljubite se sad. Vi koji ste crni, a hoćete da postanete beli i da fasujete koronu i posle toga biće promjena. Nećemo da savjetujemo, nećemo da savjetujemo, pogotovo što ja, evo, sem Đorđa, stvarno nisam znala nikoga, niti sam ga videla uživo koji je imao koronu, tako da, eto, sem što si tako smrtno beo, pevaš, fantastično. Bravo, bravo. Ja samo moram da kažem... Da? Jer ste me pitali, ja i dalje imam bolove. Leđa me bole, noge me bole. Ne, hoću da znam, zašto da ne, zašto da ne. Ali si dva put negativan testiran, jel tako? Bježi mali kući, ajde. Vidi, ali brate, koliko godina se takmičiš, oni ne znaju, možda Marija se seća njega, ti si već jedno 4-5 godina, ne znam već koliko si tu i nikad nisi imao... Ja mislim da nikad nisi prošao ni u drugi. Jednom si prošao u drugi krug. Nisam nikad prošao. Nijednom nije prošao u drugi krug. Ti si večeras bio fantastičan. Jeste. Fantastičan, bez greške. Ali vidi mentora. Pogledaj mentora kakvog ima. Ima mentora. Mentor je isto počeo da bledi, sad će da se zakašljava sve više i više. Ali Nikola, tvoja žrtva za ovo kandidata je vredela. Vredi. Marija. Nemam što da kažem. Dvojka, stvarno iznenađenje. Pevao si lepo. I znaš šta je najvažnije? Šta se u stvari promenilo? Što ti je Nikola našao meru, ti si uglavnom preterivao, trpao i gde treba i gde ne treba, sećaš se priča o tome. I sada ti je našao pravu takmičarsku meru, a noću ti pevoješ šta god oćeš, ali ovde kad dođeš moraš da pevaš lepo, tačno, civilizovano i kako Bog zapoveda. Sa druge strane, jelko Marta, vidimo sad. Prka, prpa. Osana se najviše plašio. Uf, evo ih pare dobro. Tiho. I prva i druga pesma... Tiho. Loše. Kada kažem loše, loš izraz. Neka boja glasa koja se transformiše od volumena kojim pevaš. To nije prijatno. Naš muzika treba da bude prijatna jedna stvar. Ti si uznemirila si me, razumeš? Ali to Đorđe vrlo često zna da radi sa svojim kandidatima, da ih pravi u te neke gladijatore ili šta već, kako on to vidi u svojoj glavi. Negde to pije vodu, negde ne pije. Kod tebe je pregazio više nego što treba i dobila si jedan deformitet. Ne prijatno. Ne je Đorđe ovo njoj tražio. Dobro, dobro. Ne znam, kod nekih da, kod nekih ne. Samo rukavice? Kako to misliš? Da skinem? Da, samo rukavice skideš. Nema potrebe, mi smo čitava Srbija, Balkan i ja smo vrlo intimni odavno. Svi sve znamo, tako da nema potrebe da skinem. Ajde, čujem Anu. Marta, ja sam tebi dala glas zato što si bila kod mene i to će uvek biti prema mojim kandidatima, jer vas znam s kakvim se mukama mučite. Kad ste na treninzima, odnosno na vežbama i kad izađete ovde, ti uvek bolje pevaš kad su probe u pitanju. Ovde si u prvoj pesmi se dosta onako svela na neku razumnu meru i imala si koncentraciju da je izvedeš do kraja, otprilike onako kako ste, pretpostavljam, vežbali. I to ti je prilično uspelo, osim što sam ti govorila sve vreme malo gore, bila si niska na dosta mesta. Uglavnom, šta si joj govorila, izvini? Molim? Ponovi, šta si joj govorila? Da... Dovati ton gore. Da dovati ton, da. Druga pesma, molim te, imaš do baraža kratko vreme, ali ne viči. Tako je.
To je ne viči. Sadnika. Dobro, to je to, Ana. Mislim da je to dovoljno. Čestitam. Hvala puno. Da. Viki? Što se tiče Nikole, već su te nahvalili, slažem se. Hvala tim bio puno. Si fantastičan. Drago mi je da ako si preživeo koronu i sve to što si preživeo i dalje imaš bolove, da ti se večeras ovako nešto lepo desilo. I da si po prvi put došao u četvrti krug, nakon koliko godina nisam razumela ja u Zvezdama Granda? Nikad nisam prošao. Tek ali koliko ove se takmičiš? Sad. Koliko ovo godina se takmičiš? To ovo te je četvrta sezona. Eto, nakon četvrte sezone u četvrti krug. A bio je na audiciji pre... Ba bio mali. 2009. Pre 11 godine je bio ovakav klinac kada je došao prvi put na audiciju. Drago mi je da ti se nakon svih tih gluposti desilo i ovo lepo. Jedini tvoj problem je, po mom mišljenju, tvoja boja, jer je malo mati zatvorena. Divna boja, divna boja. Time će se baviti producenti kad dođe vreme. Ali večeras je boja. Divna boja, divna. Ti si bojom pobedio večeras, veruj mi. Bojom si pobedio. A to što neki ne čuju tu divnu boju i nemaju tu emociju. Što bi Ana rekla, to je korona boja. Najnovija korona boja. Ali je mat, ona je lepa, ali je mat i za studio me divna, tako da kažem, time će se baviti Bosanac da čujem tebe. Time će se baviti producenti kad bude došlo vreme za to. Nije to moj posao. Ma boja mu je fantastična. Dobro, to je tvoje mišljenje. To je mišljenje svih nas. Pa to ne moramo svi da mislimo ono što misliš ti. Ne. Šta ne, Bosanac, šta misliš o boji? Bosanac neće ni dati nikakav komentar, on se užasno plaši dečka ja koji je imao korona. Ja ću dati komentar i jedva čekam. Pa evo, ajde. Nije Viki za... Pa nije interesantno, viš, ajde, okay, daj. Čekaj, pa šta nije, pa ti mene prekineš, kažeš da ja moram da mislim isto kao ti, nije pa tačno. Pa ne moraš, pa šta sad da pričaš, ajde, šta ćeš sad da pričaš? Dobro, neću ništa više da pričam, eto. Najbolje. Ajde. Dobro, ajde, Viki, ajde, prekini, ajde, evo, sad će Bosanac, pa ne. Kažem da prekineš, dobro, Bosanac. Hvala. Ćao. Obela, čao. Danas, bre, ajde. A da, ovako, prvo da me slikate, pošto će Popović ide posle 14 dana ili 28 dana u karantin. Neću, a Nikola će. Ne, i ti ćeš, ti si bez maske, bez ičega. Pa ti si najbliži, bez... a najbliži si ti. Ko? A nisam najbliži. I drugo, ja predlažem da ipak direktor ustane jednom povratniku, kandidatu, čestita, kao što je red ispred Grand produkcije. Molim vas, da vidimo. Da. Pa dečko je preležao, on ima antitela, on ne može ništa nikom da uradi. Ti možeš bravo, da uradiš. Možda imaš, bravo. Ali ne znam. E sad, prva kandidatkinja. Ima nekog štofa, ali ima previše galame i jednostavno ima dosta intonativno pogrešnih tonova pogođenih, onih skokova, ništa to, sve je bilo onako, energije je bilo neke kao energije, na snagu. Nije mi se dopalo. Što se tiče drugog kandidata, u pravu je Viki. Ti si odlično pevo, tvoja boja je divno. Lepa boja, ali imaš prelepa. Jedan problem. Ima ona pjesma smej se, smej se kad pevaš malo, e to. Otvorit ćeš vokale i bit će prijatno. Mnogo je tu natmureno kad pjevaš. Aj ti sviraj posle korone. Molim? Poslušat ću savjet. Tebe ću da iselimo sa Bežaničke kose, jer ti si sad rizična grupa. Evo šta je. Dobro, hvala. Šalim ajde, čujemo, se, nek šta si živi Nikola. Zdrav. Bravo, momče. Ali smeji se kad pevaš, ozbiljno. Hoću. Pa nema, ja sam rekao, stvarno me oduševio. Ovo je bolje i od svake probe i... On se malo uplašio, ali je sve išlo kako treba. Čak te neke stvari o kojima smo pričali, pošto smo preko telefona. Otpeva on, pa otpeva mu ja kako treba. Tako da je sve ispoštovao. Nije mogao dolazi ni na probe, pa da. Jednostavno, bez nekih tih mnogo dodataka, sve si odradio kako treba i sjajno. Svaka čast. Bravo. Ajde, korona, izvoli. Kolega korona, čestitam. Hvala. Čestitam, svaka čast. Marta, u baražu, ljubavi. Hoću da ti vidim šesticu i sedmicu i gore i dole. Ali pazi, od početka do kraja pesme, kao ludak na gaće se smeješ, potpuno bez razloga. Zašto? Zašto Čika Bosanac ti je lepo sad rekao kroz ovog dečka. Otvaraj kod tih visokih tonova i nemoj da sumnjaš u sebe. Nemoj da sumnjaš u sebe. Ti to imaš. I love you. Dobro.
koristan savjet, nema greške. Evo, a jeste, to je to. To sve može da doprinese. Čestitamo, ali hvala super sala i ti si ovaj, neustrašiv. Evo, dokazao si da možeš da se rukuješ sa... Bože, pa dečko je negativan. Pa dobro, ja samo kažem, obzirom na tvoje godine, na situaciju, dokazao si... Dečko je preležao, ali preležao i David. Prema tome i oni sede pored njega. Vidi, ja znam da se Bosanac i ljubio sa Đorđom. Ne, ja sam se s Bosancem ljubio usta s jezikom bez ovoga ovde. Ma maš ti, kaži iza kad si me napao. Maš stavo, Đubre, jedno. Vidiš da sam se oso odbrkovao ovde, pa mi pokrivaju šminko tu. Ugledit će nam i Bosanac uskoro. Znaš kad će ti proći kandidat više, nikad. Bravo, dušo moja, bravo.